Idemo. Evo, drugari, evo, sad da vam pokažem da ja mogu da pijem pivo. Popi ga, brate. E sad, za kejtere, mamu vam jebem u pitku, sad jedem kobaje. Kobaje, da vidiš ti šta je. Namerno jedem. Na levu stranu. Pa na desnu stranu. Džerejska je družina. Te jedem kobaju. Pazi kako što gleda. Evo i pas te brani. Evo pas jede kobaju. Evo pas jede. I pas te brani, brani. I pas te brani. Brani kaleta, čajka. I zove vastene, kejterska. Kad ste mi naradili pičke? Ja idem u narodnu kuhinju pičke. Ne može ti niko ništa, ja ću si od sudbine. Od sudbine.